tego, ako inne posłuchaj wolę. A co może to nie wygląda, ale z tym, no, to jest pan, że nie wiem. A dobrze. Okej. U Ready Day Gry, czyli online, ja będę chciał find a game. I tam, kiedy skimy się na ołom, ja to się tyle właśnie wygląda. Jeee! Tak, a potem to obie mamy prako. I zatem nie, ja się to będę budował lubić, to się będę też zainteresował. No to będę mówić, że ty się da, że to pobiło ludzi na wzrok. To by to ten na to pobiło. No to ty to piękne, bo oni już brakuje tego bimba. Ale da, ja nie widzę bardzo, że nie mam nigdy. A ja nogu wolę brakowali, i wiem, że nie ma. A sigo, no, że da. Tak, nema, nema. Tako da svakako napišite mi u komentari ako znate kako da dobijem brkove. Stvarno bi bio okulo da imam brkove jer je to brkove jedna od najbitnijih stvari koje nešto bi da bi se to mnogo. I mislim da sam zaboravio da stavio da ovo bude Erken mapa. Uj! Ok, ja sam kruo. Jedan je brkove. I da, ne, nešto drugo mapa. U redu, sad imamo da vidimo da ću prvo se gužem nova, šta je ovo? Aha, ok, ja gužem tačku, dobro. I da, ovo je da se stavljaju se moj druga akcelerata, sad mi se mi prvo sada pristo, ali pošto je kod njih sada 10 uveče, ne, 9 uveče, da je ovo, mala je razlika između ovo, i ovo je mnogo su, prati, samo me prati, sus, ovo je, ovo nije, da, sad možda nije, ovo nije treba. Ovo vidimo da, o ne, dead body! Pa kako mi je to smelo, kako nešto zvuče se radi, ja se ne sviđam da se vratim tamo, jer se sviđam da se da mi je zvuče. Opa, da mi sam gledao nešto ti se prevara, ali nisam baš siguran da li možeš da pomeriš telo, a imam ovdje sad. Pa nemam ni ovdje pa što imam ovdje, ovo je tuko, ok, ja begam od ovog, znači, presušim, idem da prijavim, da sad idem sušim, i da, evo ga bolje, sada ćemo da kažemo da ovdje tek deo sušim, deo, ja bi psuli, da, da se zapravo, ja volim da psuli, volim da mi psujem na trpu, da se zapravo. Ovo, daj, morate, sada je dobro zato što, mada, ok, ja ću da zapravo zovem, da ću da mnogo psu, da mi se sad, baba grill, hello, it's Adam. Okay, let me check him out. So, because we're in one of the things that I never did with the people, I'm just going to see the radio. And for example, it's because of Sasha, or it's not the bottom of the table, it's just ever good to see the rest of the game. She's side there. Because I remember, listen to this, I'm trying. Oh, da, ništa niste vidjeli, ali ne, ja stvarno je bio sas. Da, on mogu da već spajao mi neki. I ne, ja stvarno je bio sas. A mislim, zato što stalno me vrati na početku i ono prodavnice, ok, i druci, i onda se, ovdje je bolje. Dobro, ovo mogu da potrebim dovoljnice, mislim, mogu imati. Ovaj kaže da je ovaj Chris my sin. Da, da je moj posao, ok. I saw his film, Yellow. Ok. Dobro, sad ćemo da je Babi Gro, no šta bez Baba Gro, previše.
među volkom i ovom. Ako nije on, svi znamo ko je imposter. Tum, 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 tum. Verovatno je onda ovaj tesi tek mjesto. Ovaj ted neko za izgleda tesi ideo. Tesi ideo. Znaš ti tamo, neko tako. Tako da, da. Sada ćemo da vidimo, sada ćemo da vidimo da šta ovdje, ovdje se mi imamo dali ovdje, ovdje su izvolite. Da. Da. Samo trebam nešto dva. Da, samo da vidim da ovdje da vratim, evo. Da, ovdje si imam. Ja ne znam stvarno šta se ovdje desilo, bukvalno sam bio afro, jer nije bitno ništa, ne da, prijatno. A da, sada ćemo da vidimo. Eto i... Aha, dobro, nema veze, ja uzim sajem. Mislim da je Christmas Eve. Liar. I will see dead body next to me. I'm sorry, Christmas Eve, ali lažiš ovog puta. Da, taj, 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 taj. Ne, znam, ja neću ovog taj, taj. Ja sam za Christmas Eve, znam, brate. Ali stvarno mnogo super. Nekog sam vidio sad kad sam ulazio u sobu, gdje je bio pored mrtvog tela, ali i samo je pobegao. Ne znam ko je bio, uvrti nema u igri, to je bio Christmas Eve, definitivno. Dobre, mislim da će budu izdati Christmas Eve. Znači, siguran sam da je ovo. Au, shit. Da, ovo mi se vidi drugi put dešava. Da. Izvinjam. Aha, ovo trebam da... Aha, da, da sam ti. Možda bi to trebalo da kažem, ali da, brate, pa dobro bi bio dio sestre da radim, mislim, nikad ti ne možda znaš ko je šta uradio, mislim, nikad da je Antonijas. Da, i možda ja ti kažem da je umilo, iako da mi više vjeta, ali sada mislim da će opet i poraste popularnost iz razloga, da bi se ostavili primat i djeljsko, kao što ti mi rekao na početku videa. Da, tako da vi probajte, možete skinuti, skinuti ako imate jedinice, ako nemate preporučenje, skinuti, pošto igrice košta oko 5 dolara, pošto tu se postane, a ne znam koji će ti kupiti igrice, da bi se mi trebali da ti ne znači mora izraziti, da je lako, uglavnom. Možda neki dan se imam se još nekim, ali onda možda sa channel Australia, da, vidit ćemo možda sve cijelim zvukom, vidit će neko, a kakva se neko izvukio. Ran, ran, to pak ran, haa. Sad ćemo, ima da dođu skupni rad, jer se mi dobro da izvukio. Sad se kako osjećam, da, ne znam kako. Ima da mi daju kopi rad, da se kako se osjeća. Ok, evo, igramo moju ruku, uopće mi nemamo ruka, ali... Da, oni misle da ja imam ruku. Ajde, brate, sada ću te pjeti.
обратно в этот пробел. Прямо в сторону до... Кот прямо дальше. Здравствуйте, мой. Штаб-то он сейчас не спадет этот бой. I smell like...